Pozovite proroka, vašeg astrologa, 042 041 120 dinara minut, ako želite da znate vašu sudbinu. Koje budale? Javljaju se idiot proroka. A koga imamo na vezi? Ja sam... A vi ste Vodovija, sigurno ja. Ne, ja sam Lidan. Dobro, da vidimo. Sunce i ostale planete su u vaskularnom sistemu, Sunce greje zemlju, mesec je žut. Tačno, zanima me da li ću se ikad zaposliti. Pa, ne znam. Je li imate još neko pitanje? Šta ću ostvariti u životu? Kad ste rođeni, kažete mi, gospodine? Da sam vam kucam, Vi ste, gospodine, srećan čovjek. Ali ja nemam noge i jednu ruku. Pola moje porodice je poginulo tokom saobraćajne nesreće. Mislim da možete glasnije da govorite, ima neke smetnje u programu. Čujete? Možete malo glasnije, ne čujem vas ništa. Čujete me, samo... Prekida se veza, ja ne znam, moram da prekinemo. Ne čuje se ništa, glasnije, gospodine. Ne čuje se ništa, žao mi je, prekidam vezu. Gospodin, idemo dalje. I kažem ti ja, ljudi su budale. Ja ne znam da gledam, oni će da zovu, uzet ćemo pare. Upravo, Želimo dobroveče kome? Čekajte, vi se zovete Aleksandar? Milena, šta želite da znate, na primjer? Zanima me šta ću postati u životu. Samo malo kucam. Vi ćete biti terorista, ovdje vidim da ćete bombe da postavljate. A ne samo da izađem iz Counter Strike-a, ja se izvinjavam. Tako. Šta? Šta želite još da znate? Da li ću postati ekonomista? Pa, verujte, ja ne znam to. Još nešto? Dobro, a porodica? Pa, relativno tako. Znači moguće. Ne znam, možda. A čekajte samo da skoknem iza kamere, izvinjavam se. Sad čekaj, budite na vezi. Da jedem, nisam je od jutru. Ej, znaš, Samo da odberemo ga. Čekaj malo! Sam završio. Poker. Sve, uzmemo. Ja sam čovjek. Imam jel. Gospodine! U programu ste, vidim da ste vi dobre žene i da ova suma od 120 dinara po minuti vama odgovara u potpunosti, to je simbolično. Za dobru ženu ste pogodili. A odakle zovete? Iz zatvora. Vas još nešto zanima, što da vam pogodim ja. Pa još zdravlje. Pa zdrav, vi se osjećate jako loše, pazite. Ne, dobro sam. Pa čekajte, nisam završio, ne može to ja. Imate kući puno slika, to vidim. Nemam. Pa ja to kažem simbolično, ove slike predstavljaju vašu kuću. Ali ja nemam kuću. Pa stan? Nisam. Nemate ni stan. Mogu nešto da vas pitam, gospođo? Reci. Ja sam lav u horoskopu i zanima me da li ću nešto da zaradim ovim proricanjem. Mislim da hoćete. Znate, ja nemam odobrenje, nemam ni sertifikat nikakav, prete da će da me zatvore, pa ne znam, eto, zanima me još, recimo da mi kažete nešto o mom zdravlju. Ne znam. Znate, zvali su iz distribucije, hoće da mi iseku struju. Zanima me to. Gospođo! Ja sam mislio da su mi isekli.